Na član 20. amandman je podneo narodni poslanik Milorad Mirčić. Izvolite, kolega Mirčiću. Suština ovog zakona je, kao što je i rekao kolega Jokić, kontrola javnih nabavki i zahvaljujući toj kontroli može jedino da se malverzacije i ono što je protivzakonito svede na minimum. Ne može, niko ne živi u idealnom ubeđenju da će to biti nula. To se svodi na jedan podnošljiv minimum kada je u pitanju mogućnost kršenja zakona, odnosno pri vršenju javnih nabavki da se spreči ono što je veliko zlo u Srbiji, a to je mito i korupcija. Možemo teoretski da razmatramo sve moguće mogućnosti i varijante koje se dešavaju, ali svi mi znamo da se u većim nabavkama, kad kažem većim, onda su to u razmerama ove države Srbije, uvek se mogu fingirati dve ili tri konkurentske firme koje se pro forme javljaju po raspisanom tenderu za javne nabavke, a da dobije onaj koji je već unapred dogovoren. To je jedna od mogućnosti. To proveriti jako teško. Ali je olakšan posao ako imamo komisije, ako imamo nadležne organe, pre svega Ministarstvo finansija, koje će jasno i precizno da postupaju u okviru zakona. Ono što po nama srpskim radikalima je zabluda ovde, to je da se raspravlja o nekim uslovno rečeno javnim nabavkama velikih razmera kada je u pitanju kancelarijski materijal, kada je u pitanju nabavka papira. Nije suština u tome. Velike nabavke su one koje dolaze od stranih velikih kompanija, kao što je ovo izgradnja ovih autoputeva. Tu kada se raspisuju tenderi, tu je mnogo veći novac, mnogo veće investicije. Tu su veliki gubici i tu su velike nepravilnosti, upravo zbog onoga što mi spočitavamo, zbog direktnih pogodbi i razgovora u četiri oka. To ne može da bude, to nema nigde u svetu, ali nemamo mi mehanizam, odnosno ova vlast, da se suprotstavi tome.